selekcija Srbije je nažalost zabeležila 4 poraza na prvom turniru Lige nacija. Po mnogima jedino pozitivno što je bilo je igra Aleksandre Uzelac. Aleksandra, kako ti komentarišeš najpre ove 4 utakmice protiv Amerike, Turske, Poljske i Kanade? Pa, pre svega ostaje velika žal baš iz tog razloga što nismo ostvarile ni jednu pobedu na ovom prvom turniru Lige nacija. Naravno, to nas neće demotivisati da mi nastavimo da treniramo sada još više kad se vratimo u Beograd i da se spremimo još bolje za taj turnir u Brazilu. Sad otprilike znamo gde smo i na kom smo nivou i znamo otprilike šta treba da unapredimo da bi to bilo mnogo, mnogo bolje. Jer stvarno mislim da ovo nije ni upola koliko Srbija može. Smatram da stvarno su sve devojke nekako možda premorene od sezona, od svega što je iza njih i da svaka ima to nešto što je jednostavno vuklo da ne može bolje, ali ne verujem baš u to da devojke nisu imale želju i da nisu igrale srcem na terenu. Stvarno svaka od nas, pogotovo što se tiče reprezentacije i kad je ova reprezentativna sezona, stvarno daje svoj maksimum jer je to nešto posebno i neka druga vrsta ljubavi prema odbojci. I stvarno smatram da ćemo u Brazilu da budemo mnogo, mnogo bolje i da će to sve izgledati mnogo lepše. I hvala na lepim rečima za igru. Brazil je sledeća stanica. Posle nekoliko dana, to neće biti nekoliko, to će biti 2-3 dana pauze u Beogradu i treniranja, pokušavanja da se isprave ti nedostaci. Naredni protivnici takođe nisu laki. Nama su sad potrebne preko, najpre prva pobeda da se probije ova barijera, a potom i niz pobeda ukoliko, a Srbija uvek ima te ambicije da se plasira na finalni turnir. Šta ti očekuješ od Brazila, gde ćeš ti, što kažu neki, tebe će gledati svako, ostale će gledati sa po dva oka, tebe će gledati sa 4, s obzirom da si potpisala ugovor sledeće godine, igraćeš tamo i mnogi će doći da te na licu mesta vide i da se uvere da tvoj novi klub nije napravio greške. Pa, to je pre svega jedna nova avantura i nešto što iskreno jedva čekam da sve te izazove i da to sve prevazićemo zajedno kao ekipa i mislim da će mi biti lakše što neću odmah otići sama recimo u tu vatru tamo u Brazilu, nego ću to prvo kao proći kroz to, kroz ovu Ligu nacija sa starijim devojkama, sa trenerima sa kojima sam cijelo leto i mislim da će mi to dosta značiti. Pogotovo što stvarno imam punu podršku svih ovde i generalno cijelog saveza, što stvarno meni kao mladom igraču dosta znači. I mogu reći da nekako se mnogo opuštenije i lepše osjećam iz tog razloga što stvarno smo svi kao jedno. I mislim da će generalno igra Srbije da se podigne u Brazilu jer smo shvatile zapravo da ne možemo toliko da se opuštamo. I verujem da smo stvarno najbolje na svetu i da sad ovo što smo pokazale, kao što sam i malo pre rekla, nije ni blizu onoliko koliko Srbija može. I to u Brazilu je stvarno za nas nešto, ne znam ni kako da kažem, nešto što... Baš veliki kao korak, pogotovo ta prva pobjeda i mislim da kad ostvarimo tu prvu da će sve posle biti lakše i da će devojke mnogo biti opuštenije i da će treneri biti mnogo opušteniji i da će sve to biti jedna velika zajednička avantura za sve nas koja će, sigurna sam, izaći na dobro i da ćemo se plasirati na taj finalni turnir. Malo pre sam rekao da će doći ljudi da se uvere da tvoj klub nije napravio grešku, trebalo je da kažem da je tvoj klub napravio pravi potez. To se potvrdilo i ovde. Koliko ti već osjećaš popularnost posle ove 4 utakmice? Koliko si dobila poruka iz Srbije, koliko si dobila poziva, koliko si dobila, ne znam, lajkova ili kako već na nekim drugim društvenim mrežama, koliko već to osjećaš? Pa, mislim, mogu reći stvarno iskreno da, pogotovo na tim društvenim mrežama, da je to eksplodiralo nekako, ali i baš dosta ljudi generalno iz Srbije i prijatelja i porodica i svi mi pružaju punu podršku i to me nekako i sve više podiže da radim još više i da treniram još više.